Pa, hvala vam najlepše, oče Uroše, sve se slažem sa vama. Pa, i putuje se da bi se čovek sreo sa ljudima i da bi sreo nove prijatelje, ne samo zbog toga zvaničnog dela. Što se tiče vladike, veoma lepo je osjećati se blagosloven. To je jedna ovako dobra stvar. A što se tiče ovih naših razgovora, ja se nadam da ćete pitati nešto posle, pitajte šta vam god pada na pamet, molim vas nemojte se ustručavati. I obično ja na početku nešto pročitam, pa onda krećemo razgovor i onda pročitat ću posle vjerovatno još nešto. Ovo je iz moje knjige Sunce ovog dana, to je knjiga koja je posvećena Ivi Andriću. I kad sam ja bio napravljena kao jedan razgovor, to je jedan niz pisama u kojima se ja obraćam Andriću, naravno Andrića nema tu jer nije živ, ali sve ono što bih hteo da mu kažem, ja mu na neki način govorim o tim pismima, ona su u prvom licu, kao da se obraćate drugom čoveku. I ja kad sam bio vaših godina, onda su nekako predavali Andrića sve nešto zastrašujuće pa ozbiljno, znaš, ono kao moraš prvo meditaciju pa u saunu pa onda tek možeš da čitaš Andrića, znaš, nešto sve bu, a ono što je kod njega najinteresantnije, ta je to ljubav prema suncu, ljubav prema ženama, ljubav prema dobroti i veliko razumevanje za drugog čoveka. On je uvek mislio da ima mnogo ljudi koji, to je inače jedna hrišćanska ideja, da mnogi ljudi nose sami svoju muku, a da ne znate kakva i odakle biste mogli znati. I onda kažu u narodu uvek budite dobri prema ljudima jer ne znate kako im je. Šta se unutra dešava. Pa koliko puta i mi sami, ne govori čovjek sve što mu se dešava, a naročito kad imate neki problem, pa nemate kome da ga kažete. Andrić je stalno imao tu ideju i on je pisao one svoje znakove kraj puta u želji da pomogne ljudima koje ne poznaje. E sad, kako da pomogneš ljudima koje ne poznaješ kad ni ne znaš njihove probleme? On je nastao da ih predvidi, jer nekad ne može vam profesor i sveštenik ima svojih poslova, nema psihijatra, nemaš kome da se obratiš. E, Andrić je bio to, on je uvek imao to veliko razumevanje prema ljudima. Ja kažem, koga je god opisao, koda mu je oprao noge činom velikog razumevanja. Jedan stvarno onako posvećeno s drugom čoveku. I evo jedno od tih pisama, vratit ćemo se na drugo. Radi se o samopouzdanju, radi se o stvaranju samog sebe, jer to što su vas mama i tata rodili i tako dalje, niste vi stvoreni, vi se stvarate sada. Ovo je period, ovaj sad u kome ste vi, kada se čovek najviše stvara. Najviše stvara. I ja uvek govorim, ne znam da li će vam se ovo dopasti ili ne, ja se nikad ne bi vratio u 16. godinu. Bilo mi je 5 puta teže nego sada, kasnije stvari postaju bolje. Možda ne verujete, ali verujete, postaju bolje, jer ovako, ne znaš ni šta ćeš biti, koji će ti posao biti, ne znaš ni s kim ćeš biti, ne znaš ni gde ćeš živeti, sve to moraš sam sebi da odgovoriš i uglavnom nema ko da ti odgovori, može Bog, ali Bog... Govorio je majstor Eckhart, kaže, nikad nisam jedan teolog nemački, nikad nisam čuo Boga da govori, samo sam čuo kako se nakašljava. Onako čuješ kao nešto kao neki nagoveštaj, ali za ta glavna pitanja nema odgovora nego vi sami sebi i zato je ovo najodgovorniji moment života. Ali čovek stvara sam sebe i to se na kraju obavi, ima veze s ovim što ću vam pročitati. Znači, priča o knezu Milošu i Meterniku. Rekao sam, svaki put se u svakom pismu obraćam sa dragi Ivane, tako počinjem. Dragi Ivane, sve što je ikad postignuto na svetu, postignuto je uprkos nečemu. Uprkos predrasudama, uprkos bolesti, uprkos siromaštvu. Vaša majka je bila slabo pismena. Otac vam je bio alkoholičar i školski podvornik. Bože, kako su to niske polazne pozicije. Koliko je samo nemilosrdne odlučnosti, nepotkupljive vernosti srca, trebalo da se popnete donde dokle ste se popeli, naime do Nobelove nagrade i tako dalje. Ljudi su gledali da vam priđu sa ranjive strane. Hteli su da vam se podsmehnu zbog vašeg siromaškog porekla. Ali visoka postignuća uprkos niskim početcima nisu nešto čega se čovjek treba stideti. Naprotiv. To najbolje ilustruje priča o knezu Milošu i Meterniku.
princ Klemens von Metternich, Klemens Wenzel Nepomuk Lothar Fürst von Metternich Wineburg zu Belstein, sreo je u Beču kneza Miloša. Upitao ga je sa malim osmehom: da li je tačno da ste vi kao dečak čuvali svinje? Jesam, odgovorio je Miloš. Ali sam umeđu vremenu postao bogat čovek i knez Srbije. A da ste ih vi čuvali, čuvali biste ih i sad. Dakle, to je ta ideja samostvorenog čoveka. Znate, to što kod nas nekako vole, kao deda mu je bio, ne znam, konzul u, ne znam, Atini i tako dalje. I sad čovek nasledio pare i dobro, i u čemu je tu postignuće? Neko ti da nešto bez ikakve tvoje zasluge i sad si ti jako ponosan. A stvoriti sam, e, to je prava stvar. O tome govorim. I ostalom, u našoj zemlji Srbiji, s obzirom na istoriju, bilo je jako mnogo samostvorenih ljudi. Jako mnogo ljudi koji su došli kao šegrti iz Egejske Makedonije, negde sa sela, i izgradili pola Beograda i ostavili te zadužbine tamo. To su zaista ljudi koji zaslužuju najviše poštovanja, a mi kao da im ne obraćamo dovoljno pažnje, nego kao da je to neka mana umesto vrlina. Zato sam ovo pročitao, da bismo mislili o tom. Ja ću vam nešto ukratko skicirati portret Vladimira Pištala, kako izgleda taj samostvoreni pisac u stvari. Pratim ga od 80. godina 20. veka, iz vremena kad se vi niste bili ni u zamisli. I u tom periodu do sada, znači 40-ak i više godina, on je promenio više načina pripovedanja, objavio, ne znam, mi ja sad smo pričali da li 10, 11 ili 12 knjiga, ali je zanimljivo da je svaka knjiga drugačija, da izmiče, sad on se može pomisliti kao školska lektira, aha, pričamo o Ivi Andriću, ovdje imamo knjigu o Tesli, dva naša korifeja društvenih i prirodnih nauka, kao što nam reče jedan, bili smo u Friedrichshafenu na Bodenskom jezeru u Nemačkoj i tamo je nas je predstavio otac Slobodan Tijanić i kaže, dobro. I on je hteo, tamo je u nedelju skupila se pastva i on da ih privuče posle službe dole na promociju, kaže, morate ovo da čujete, čovjek je napisao naša dva najveća, ovim prostim ljudima tamo, naša dva najveća maga prirodnih i društvenih nauka knjige. To možda jeste tako, ali kada pričamo o književnosti, nije. Njegova knjiga Sunce ovog dana pre nekoliko godina je izašla, to su pisma Andriću, to je jedan veliki razgovor, to je jedan roman kakvih nema kod nas. Znate, romane pišemo ili na nivou nekog događaja, vidljivih stvari, na osnovu nekog zapleta, na osnovu to što vas sve uče u školi, koje su strukture romana i karakteristike. Međutim, vrhunac romana kada vi možete da napišete jednu misalnu priču, kada se vi u stvari igrate idejama, a sve to opstaje kao priča, kao, znači, nešto što je potpuno imaginarno, što je... Nije daleko, sve je to blizu i sve je to u vama i sve je to u ovom slučaju u delu Ive Andrića, ali način na koji ćete vi to izvući, način na koji ćete reći jeste, mora biti fascinantan da bi to bila uspešna knjiga, da bi to uopšte bila knjiga, zato što knjiga se razilazi, materija, nije lako napisati knjigu, sve to mora da stoji, mora da postoji, da postoji, da ima svoj telos, glavu, znači, noge, ruke, sve telo, i da... To jeste knjiga, ono što postoji. Ova knjiga u šest poglavlja razgovara sa Andrićem. Kraj 20, odnosno početak 20. veka i početak 21. veka se sklapaju. Vidimo koliko smo, mi koji smo živjeli u tom 20. veku, svesno, vidimo koliko su se stvari promenile. U vreme Ive Andrića, znači, stvarala se Jugoslavija, stvarala se jedna velika zemlja, jedan veliki prostor, oslobađali su se narodi koji su dugo bili u ropstvu, su se oslobađali, kasnije još tokom njegovog života
su se i dalje oslobađali, raspadali su se velike imperije, a mi živimo u jednom obrnutom procesu. Mi živimo u vreme kada se raspala ta zemlja u kojoj smo živeli, kada se i kada se ponovo u stvari pokušavaju kolonizovati drugi narodi od strane velikih. Naravno, živimo u digitalnom dobu na jedan suptilniji način, to se zove neokolonijalizam. Znači, postajemo opet zavisni od onoga protiv čega smo se borili. I sad to je naša pozicija koju treba, naravno, ako čovjek malo dublje gleda stvari od vidljivog. Imamo ovaj svet vidljivog u kome živimo, koji je opipljiv, a imamo iza nas i svet nevidljivog. U tom svetu nevidljivog se dešavaju različite stvari, otprilike kao one lutke što se pokreću. I mi vidimo rezultate, ali u stvari uzroke ne vidimo. To je sad malo već i u sferu i religije ulazimo, ali ne samo u sferu religije, uopšte u sferu stvarnog sveta, sveta stvarnijeg od ovoga što se vidi. I ova knjiga koja govori, vidite, na jedan prilično jednostavan način vam kaže, ovo je samo jedna od pričica kroz koje vidite, kroz koje vam šalje poruku, znači o tome kako čovek može postati nešto drugo. Meni je dok je čitao, ja sam se setio nečeg drugog, mene je asociralo dve stvari. Nalazim se u Zaječaru i govorimo o Milošu Obrenoviću. A znate, verovatno vi znate, pošto ste odavde, ja sam to relativno skoro saznao, kako je u stvari Zaječar i ovih šeh Stahije ovde, kako su ušli u Srbiju. Tako što se pametni Miloš Obrenović dogovorio, ne znamo ni dan danas kako, da iz Vidinskog pašaluka se izvuče šest snahija. Ovo ovde gde smo mi, ne znamo zašto, ne znamo šta je on dao za protiv uslugu turskom sultanu, da mu je omogućio da, znači, ovaj deo Srbije priključi Srbiji. Zanimljiva stvar. E, tako radi ovaj čovek koji je počeo kao svinjar. To je moja asocijacija ovde kad sedim u Zaječaru. Ima mnogo asocijacije iz ove knjige. Ova knjiga je, znate, ima mnogo knjiga o književnom delu Ive Andrića. Zašto? Zato što je on naš važan pisac, veliki Nobelovac, dubinski video stvari. Međutim, većina tih knjiga, mora se priznati, uglavnom su ili apologije njegovom delu, slavljenja, pisanje spolja o stvarima koje su, eto tako, to smo tu vidljivo, to je sve, pa ljudi broje, ne znam ni ja, stvari koje se dešavaju tamo, tematski, sve ovo što rade ovi profesori književnosti. Međutim, retke su knjige, po tome ova knjiga važna, koje menjaju prvo naše viđenje Andrića. Zašto menjaju? Zato što iznose nekoliko novih smelih ideja. Nekoliko novih smelih ideja o vremenu, ima neko potpuno novih stvari o našem vremenu. Priča o, ne znam da ćemo imati vremena da pročitamo o Pištalo spaja Andrića, situaciju u Bosni, znači u vreme pre Gavrila Principa sa Kafkom, to je situacija u Austro-Ugarskom carstvu. Pokazuje da je u stvari Bosna, vi ste u školi, ja sam u školi učio, u stvari pretpostavljam i vi, kaže, poslednji feudalizam je ukinut, ne znam, u Evropi, u Rusiji 1863. godine. Najzaostalija zemlja, tako su nas učili. Međutim, svugde je ranije, ono, kad su buržoaske revolucije i tako dalje. Međutim, Vladimir pokazuje jednu stvar koju niko nije pokazao, da je u Bosni u stvari 1914. u 20. veku, znači, i dalje bosanski seljak bio izložen, znači, feudalnim nametima i živeo u stvari u tom sistemu. I to je jedan od uzroka tog pucnja u Sarajevu koji je promenio istoriju Evrope. To niko od istoričara, ono kada su 2014. obeležavali, nadugačko i naširoko pričali da li jeste Gavrilo Princip pozitivan ili negativan, zavisi od, pogotovo na ovim našim teritorijama regionalnim, od nacionalnog predznaka, tako se tretira. Međutim, ovo je suština, ovo je jednostavna suština. A za knjigu, još malo samo od njoj da pričam, za knjigu u stvari karakteristično što taj razgovor, kroz taj razgovor u stvari otkriva nešto što da jedan način kao muzička kompozicija.
imate priču, imate poeziju, imate sliku, imate sve i to je jedna potpuno drugačija knjiga od svih knjiga koje postoje vezane za Ivo Andrića. Tu u stvari imamo razgovor dva velika uma. E sada, to je samo jedna od knjiga, zašto sam posvetio posebnu pažnju, zato što je drugačija. A kada krenemo da pričamo o svim ovim knjigama, sve ove knjige su drugačije. Ovo je knjiga Tesla, Portret među maskama, možda najpoznatija Vladimirova knjiga, svakako najprevođenija, prevedena je na 20 jezika, objavljena u Americi u 3 izdanja kod velikog izdavača Greywolf Pressa. Sad se trenutno prevodi u Pekingu. Nećete verovati, u Turskoj je najveći hit. Bila je pretprošle godine na listi bestsellera, preko 100.000 primeraka je prodato u Turskoj. Kod nas je, evo, ovo je 11. izdanje, prodate je 35.000 primeraka. Ali zamislite, u Turskoj za 2,5 godine 100.000 primeraka, ljudi slikaju, onako spastavljaju, možete vidjeti na Twitteru, slikaju knjigu uz čaju, onako neke stvari koje su tamo karakteristične, identifikuju se sa ovim likom. Naravno, lepo se identifikovati sa Teslom, svi mi znamo ko je to. Međutim, po čemu se ova knjiga razlikuje od drugih? Tesla je neverovatan život, neverovatna priča. Ove kamere ne bi naslikale na hoda, čini mi se, ova kesa. Ne bi nas slikale, ne bi bilo električne energije na ovaj način, na izmenične, da nije njega, recimo. On je došao u Americi u tom povoju kad su izmislili sijalice, izmišljena je jednosmerna struja. Međutim, ključna stvar da bi stvari funkcionisale ovako vidljivo kako jesu, jesu Teslini pronalasci. A nisu samo ni to, i u osnovi mobilnog telefona, u osnovi radara, u osnovi daljinskih upravljača je Teslina ideja. Sada, njegov život je zanimljiv sam po sebi i to je zanimljivo, ta priča je velika. Kažu da je on, od toga da je vanzemaljac bio, pa da je jedan od najvećih umova čovečanstva. I to je razlog zašto se i pišu knjige, odnosno svako može pomisliti, e pa sada, imam dobru temu, zgodna tema, kad napišem o Tesli nešto, to će biti zanimljivo. Zašto? Zato što je to po sebi zanimljivo. I zanimljiv je njegov život. I to je razlog da u Americi ima preko 200 knjiga, verujte, 200 knjiga napisanih o Tesli. Neke su ovakve, neke su onakve, bolje gore. A boga mi i kod nas, ja mislim da smo vrlo blizu. Pre 10 godina ih je bilo 100, ali kada odete u knjižaru, vidjet ćete kod nas barem 20 knjiga stalno da stoji različitih. Znači, o Nikoli i Tesli, i naših, i domaćih. A ova knjiga je posebna. Ova knjiga je drugačija i ova knjiga je najbolje, ne zato što ja to tako kažem, nego zato što je književna. Sve ovo što sam malo pre pričao o Teslinom životu, to se može i neknjiževno napisati, iako je rezultat knjiga, unutar knjige. Međutim, unutar knjige, to ste verovatno učili, a možda i niste, unutar knjige možete da imate književnost, a možete da imate i nešto drugo. To što je književnost, razlikuje se od toga nečeg drugog. Kako se razlikuje? Tako što kada otvorite knjigu, vi otvarate um, otvarate prozor, otvarate vrata u neki drugi svet. Pre nekoliko vekova Dekart je poznat, učili ste ga ili ćete ga učiti iz filozofije, kao što smo mi stariji to učili. I obično, tad kad smo to učili u školi, nismo shvatili. Kažu res extensa, res cogita, to je to, nauči i sad, a šta to znači? Pa, ako zavisi kakvog imate profesora, koliko vam to približi ili ne, ali najjednostavnije rečeno, to jeste jedno od najvećih otkrića. Možda poput otkrića točka, možda poput nekih fundamentalnih otkrića ili struje, njegovo otkriće znači, odnosno, nije ga on otkrio, ali je definisao i od tada ljudi gledaju na stvari drugačije. Imate, znači, svet, ovaj protežni svet, kako su prevodili res extensa, znači, ovo sve što vidimo, i res cogita, svet koji je svet smisla, svet znanja, svet ušta, otvorite knjigu, vi ulazite u drugi svet.
Vi imate prostor da živite ono što inače ne možete u stvarnom svetu proživeti, da vidite ono što ne možete vidjeti, ali ne samo očima ovim, nego duhovnim očima, znači da priđete nekim stvarima. Nama se dešava kada smo čitali nešto, što šta, pa se posle, ne znam, na nekom mestu pojavi, pa čitali smo neke ulice negde u Parizu, Balzak nešto pisao pre 170 godina, pojavimo se tamo, šetamo tu i kao da se vraćamo u tu knjigu, znači, bili smo negde. E, to je književnost, to je moć književnosti, to je moć znanja, to je moć onoga što jeste smisao i upravo zbog toga što ova knjiga književnim sredstvima govori o Teslinom životu, nije biografska knjiga, iako prati njegov život od rođenja do kraja, ali način na koji govori o tome je duboko književni, jezik je poetičan, jezik zvoni, imate i sliku spojenu i zvuk u isto vreme i kada uđete u ovu knjigu, vi ste onako sa Aladinom krenuli da letite čarobnim ćilimom u prostore gde inače ne možete. I po tome se ova knjiga razlikuje od drugih knjiga o Tesli, kada uđete u njegov život na ovaj način, a ovo je u stvari, neki od kritičara su rekli, metafizička biografija Nikole Tesle. Vidite kako on nosi na leđima kao crvenu nit kroz knjigu svog brata koji je nastradao kad je imao 14 godina. On je bio 8 godina stariji od Nikole. Vidite celu tu njegovu veliku priču i nema se šta tu drugo reći. Ljudi to prepoznaju u svetu. Mi smo ovo promovisali, ne znam, u Indiji. Ljudi su vrlo, vrlo dobro reagovali na ovu priču. Vladimir je bio u Australiji, u Japanu. Evo, rekao sam, sad će izaći u Kidi knjiga. Svugde, naravno, evo, bili smo pre 2 meseca u Egiptu i izašla je ova knjiga i Milenijum u Beogradu na arapskom, bili smo u Kairu i ono što mene fasciniralo da novinari u Egiptu razgovaraju po 2,5-3 sata. I ja mislim, može vlada posle pričati, to je neverovatno. Moglo je tebe da fascinira, ja sam morao da pričam 3 sata. To su ko tri školska časa, pa ti izdrži, znaš. Šta se tu pričalo? Ali je, ljudi su pročitali, znači, Milenijum i ovo i jako dobro reaguju. Znači, u potpuno različitim svetovima, različitim društvima, različitim konfesijama, znači, stvari postaju vidljive. Zašto postaju vidljive? Zato što su vredne. A to je upravo ovo, znači, možda jeste naš jezik mali po broju ljudi koji govore u odnosu na ovaj svet. Možda nemamo mi toliko ljudi, ali to ne znači da ne možemo imati najvrednije stvari u savremenom svetu, a to su pored ostalog i knjige. Vladimir je osim ovih romana pisao roman o Veneciji, koji je isto drugačiji od svih priča o Veneciji. To je isto tako jedna poetska priča i o njegovim precima i uopšte našim precima Slovenima koji su stvarali Veneciju, o toj sili koja je danas nekako malo sakrivena, osim ako ne odete tamo pa vidite pa se zapitate kako je jedan takav mali grad prepun lepote uspeo da drži pola Sredozemlja svojevremeno. Ima kod Vuka Karadžića jedna poslovica, kaže, mleci svijet, a Istanbul svijet. Znači, to je ono, lepota, znači, i moć, celina, znači, po kojoj smo se mi tada, naš narod tada, znači, u početkom 19. veka, odnosno, pošto on skupljao poslovice, to je, znači, mišljenje od ranije, znači, to je svet koji je poštojao za nas, a i danas, vidite, otići ćete, mladi ste, otići ćete u Veneciju, otići ćete u Istanbul, vidjet ćete te granice, vidjet ćete zašto je to svet i cvijet. A Vladimir, osim o gradovima kao što je Venecija, piše i o drugim gradovima koji su mu bitni, kao što je Milenijum, kao što je Beograd. Ovo je knjiga Milenijum u Beogradu. Ovo je na engleskom izdanje, nažalost nemamo ovde na
srpskom, knjiga isto tako koja je imala mnogo izdanja i koja je prevedena na nekih 8 ili 9 jezika. I ono što je zanimljivo za tu knjigu kada je... A knjiga se dešava, znači, tako 5 ljudi, mali, godinu, 2-3 dana starijih od vas, 80. godine, na rođendan jednog od njih, gledaju 9. maj, čini mi se, gledaju sahranu, 8. maj, to je Vladin rođendan, inače, gledaju sahranu Josipa Broza Tita, znači, predsednika tadašnje Jugoslavije i mnogo čega drugog, a završava se 99. bombardovanjem Srbije, odnosno SR Jugoslavije, a pokazuje knjiga u stvari dva pola, pokazuje 80. godine vreme bez rata i 90. godine jedne ipak čvrste strukturirane zemlje, 90. godine kada se ta zemlja raspala, kada su se raspala ta prijateljstva, ti prijatelji, kada su ti mladi ljudi postali svi nešto drugo, otišli nekim svojim sudbinama, u stvari to je priča o našoj generaciji i priča o našoj zemlji i ona je toliko dobro prepoznata. Recimo u svetu knjiga je prevedena pre 10 godina na francuski i tamo je bila u najužem izboru za nagradu Femina, a ta nagrada se dodeljuje za najbolju stranu knjigu. E sada, Francuska je velika zemlja, moćna, prevodi se tamo dosta knjiga, preko 750-800 godišnje. Kod nas se ni ne objavi toliko romana i drugih književnih dela na našem jeziku. I ono što je zanimljivo, bila je u najužem izboru za tu nagradu među 5. I što je još zanimljivije, dobila je u roku od 2-3 meseca u skoro svim francuskim novinama, Monde, Liberation, Figaro, imaju kulturne dodatke kao i Politika, Novosti i tako dalje. I svi su, čak Livre Hebdo, Nouvel Observer, znači, i svi su pisali izuzetno pozitivno o ovoj knjizi. Imala je naravno i novo izdanje tamo i šta je još zanimljivo? Zanimljivo je da nam je Pascal Delpech, koja je tad bila urednica nekoliko godina kasnije u stvari, Francuskog instituta u Beogradu, odnosno direktorka, kad je postala, želala je da Vladimir otvori upravo Molijerove dane i na tom otvaranju rekla je da ovu knjigu u stvari sve francuske diplomate koji idu na Balkan, znači ne samo u Srbiju nego na sve okolne zemlje, dobijaju kao lektiru da čitaju. Zašto? Da bi shvatili poentu društva. A to je ono što sam vam pričao malo pre. Kroz dobru književnost, kroz veliku književnost lakše je shvatiti stvari kako funkcionišu, zato što se to ne vidi, nije predvidljivo, nego kroz, ne znam, sociološku studiju, kroz neku geopolitičku. To je to ovako, ono, postoji to, postoji ono, pa je sve rašlanjeno. Ovde je sve u životu, ovde je sve u oživljenim likovima, ovde su sve oči koje nas vode drugačije, to su znači naši prijatelji koji nama govore. I zato je književnost važna. I zato onaj ko čita u stvari dobija nešto što se nikako ne može dobiti. Ili dobijete nešto, neko je lep, neko manje lep, neko lakše uči, neko teže uči, tako se čitanjem dobija neki drugačiji svet. I evo, i ova knjiga isto tako živi u svetu, isto tako je prevedena recimo na arapski, bit će i na turski uskoro, prevedena i na italijanski, i na nemački, na ove okolne jezike. Sad na azerbejdžanski. E da, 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 na azerbejdžanski prevodi. Vlada je pisao i priče, ima 3 knjige priča, Kraj veka, Priče iz celog sveta, recimo, evo, ovo je knjiga Priče iz celog sveta, koja je opet drugačija. Zašto? Zato što je, on je inače predavao 30 godina američku i svetsku istoriju u Amerikancima u Americi, u Wusteru, pored Bostona, i ima iskustvo života na drugom mestu i
u ovoj knjizi vidite ljude iz različitih nacija i koji naravno knjiga je pisana na srpskom, ali to su potpuno drugačiji ljudi i opet vam se otkriva nešto novo, nešto drugačije. Ovde ne vidim knjigu, ima i knjiga Vitraž u sećanju, koja je knjiga o upravo o tim 90-im na našim prostorima. Imamo knjigu Aleksandar o Aleksandridu, o Aleksandru Makedonskom. To je, znate, oni srednjovekovni spisi, postoje ogromne knjige o jednom od najfascinantnijih života osvajanja u istoriji sveta, kao što je Tesla fascinantan, tako je Aleksandar Makedonski fascinantan na drugi način. Međutim, ovde na nekih 60-ak strana taj život ispričan kao pesma i u stvari pokazuje kako je poezija moćna u jeziku i kako je to vrhunac. I ono što bih hteo da kažem, znači, da ponesete kada mislite o Vladimiru Pištalu, treba da znate da je to pesnik koji je uspeo tu svoju pesničku, taj pesnički doživljaj sveta da integriše u prozu i koji uvek otkriva nešto novo. To ne bi ja samo držao predavanje. Dobro, hvala ti, Nenade. Evo, sad, pošto ti pomenuo dosta stvari, ja ne znam, sad bih hteo sve da kažem, a ne mogu sve da kažem. Pa nekoliko stvari. Prvo, tema sama ne određuje stvari. Sad, vi zaberete Teslu, to je zanimljiva tema, jeste, ali ima 200, možda 500 knjiga koje nisu zanimljive, jer tema stvarno neće biti dovoljna. Kad bi samo o najvrednijim stvarima bilo dovoljno da se piše, najbolji bi pisci bili oni koji pišu o zlatu. Aj, piši o zlatu, zlato je vredno i sad je to, ali to nije tako. Nego Maksim Gorki je govorio, a to znate iz svog života svakodnevnog, nije uvek važno šta se govori, ali je uvek važno kako se govori. Prijatelj može da te opsuje, ali ti znaš da je iza toga prijateljstvo i da je namera dobra. A neko može da kaže, inače u principu, kad ti neko kaže ti si mnogo fini čovek, to je fina stvar. Ako mi kaže, znaš šta, ti si mnogo fini čovjek, znaš, onda je to uvreda. Tako da uvek je ton taj koji određuje i ton kojim su pisane knjige odlučuje kakve će one biti. Sad ovim, hteo sam da pročitam nešto iz Milenijuma, ali on nije tu, ali ispričat ću vam jednu priču. Te 90. godine koje, hvala Bogu, ti Bože, vi ste se rodili posle njih, kao što je, hvala ti Bože, da sam se ja rodio posle drugog svjetskog rata. To je isto moglo i drugačije da bude, ima gore od goreg. Bili su dosta fantastični ti doživljaj. Pričali su vam tako da nekad američki čitaoci ili francuski nisu znali šta je nadrealizam, a šta je stvarno bilo. To da je novac, da kažem, gore u rukama u vreme te inflacije 93. godine, ljudi dobiju platu i trče da je zamene, na primjer, za 5 maraka, to su milioni. Imate te novčanice sa jednim brojem nula koji se ne završava. I to da novac nestaje, da mu vrednost nestaje dok ti ga primaš, to je neverovatno. Ispričat ću vam dve scene, jednu sam uvrstio u knjigu, drugu nisam. Dve vrlo fine žene, one su bile profesorke na fakultetu jezika, imale su utisak da im je život ukrao 10 godina, jer je stalno bilo, idi kupi, ne znam, naftu za meni, nešto stalno, pa su ljudi čak i jedno vreme koristili one plehane šporete za drva da bi ih na terasi nešto pravili u njima. Jednom rečju, čitav život je postao dosta nepredvidljiv. I sad one dobiju platu, onako, lepe mlade žene, doktorke svoga posla, i kažu, znaš, mi za ovu platu možemo da kupimo tačno jedno pivo. I ona kaže, pa aj ga kupimo. I one sednu u restoran, to mi se strašno sviđa, jedan gest, ono kao, ajde, neka ide život onako podsmevajući se životu, i naruče ta dva piva za čitavu svoju platu, i sad sede i nađe neki penzioner, neki čičaj, kaže, sram vas bilo, vi ovde pivo pijete, narod leba nema da jede, i tako dalje. Takve su to bile godine. A još jedna scena koja se stvarno desila jednoj moje prijateljici, Beogradski zoološki vrt nije imao mleka, nije imao čime da hrani životinje, pa su male životinje dali ljudima da se brinu o njima. Daju vam malog tigra, daju vam malog leoparda, ne šalim se stvarno. I sad vi uzmete malog tigra, odnesete ga kući i hranite ga mlekom.
I sad su se ti tigrovi bili navikli posle, tu opet imaju neke priče, i jedna žena je tako na cuclu hranila malog leoparda i povela ga u taš majdanski park da šeta. A jedna druga prijateljica moja je šetala koker španijela. I sad mali leopard izgleda kao mačak. A mali koker španijel nikad nije video leoparda. Gde će da vidi leoparda? Leopard je afrička životinja. Ovo kuće, kućno kuće, samo nekad izađe u park, to je sve znalo. I sad bi mislio da će onaj koker španijel da pojuri onog mačka leoparda, jer liči na mačka. Ma vrag, ovaj namiriše miris leoparda, što je miris opasnosti, i uspaniči se. Zašto vam ovo pričam? Obično vam kažu da znanje dolazi samo iz iskustva. Da znanja nema genetskog, ono koje postoji pre iskustava. Ovo vam je primer da ima. Toliko se uplašio kad je osetio miris leoparda, taj pas, da je počeo da drhti i da ona je morala da ga odnese u rukama, da ga zagrlja, ajde, neće ti niko ništa, i da ga odnese tamo. I ja polušali, kažem, tih 90. godina svi smo mi osetili miris leoparda. Miris stariji od nas koji označava opasnost. Onda iz Tesle, opet pre nego što vam nešto pročitam, hoću da vam ispričam samo dve stvari. Edison i Tesla su imali taj čuveni rat struje. Naime, jednosmjerna struja Edisonova je mogla da se prenosi odavde do Zorana Radmilovića, šalim se, mogla je malo dalje, ali nije mogla Bog zna koliko. Mora si da je proizvedeš u ovom gradu, da bi ona mogla do par blokova da dođe. Ali je bila bezbedna, naime, ako je dotakneš, ništa ti se neće desiti. A ova naizmenična struja Teslina može odavde do Sofije, do Beograda da se prenese, nema veze gde se proizvodi, ali nije bezbedno u tom smislu ako biste stavili viljušku u ono, kako se zove, u elektricitet, ubiće vas ili će vas odbaciti i tako dalje. I onda je Edison namerno napravio te svoje neke predstave da bi diskreditovao Teslu i Westinghouse, da bi pokazao da je to opasno, jer je on već uložio onaj prethodni sistem, pa onda neće niko da gubi novac na nečemu što je izložio, uložio. I onda bi oni ovako došli u jedan grad i uzeli ove klince sa ulice i rekli, ajde, navatajte nam uličnih pasa. I onda bi te ulične pse jadne stavili na tu struju i onda bi ih ubili u prisustvu svih ljudi. Evo, kaže, krene s ovim, pas kiči, kaji, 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 i trzne dva puta nogom i gotov. I ovaj kaže, za njega se pobrinuo gospodin Westinghouse. A u jednom trenutku su ubili slona. Ima to na filmu. Možete da pogledate Edison i elektrokucija slona, da bi pokazali koliko je to moćno. E sad, kad sam ja ovo pričao mojim, ja stvarno jesam predavao američku istoriju Amerikancima, što je zanimljivo. I niko mi se nikad nije bunio, kao eto, čovjek ide, ima diplomu, predaje, u redu je. Ali bilo im je više žao životinja nego ljudi u ovoj priči, jer su stvarno velika ljubav prema životinjama i da je to je stvarno kao krajnja okrutnost prema životinjama. I Tesla izračuna da mora da se bori na neki način da pokaže njegov sistem, da je praktičan. I izračuna ako struje imaju ogromne frekvence, recimo 20.000 volti, ne ova frekvenca koja se koristi za struju u zidovima, i ako je pustiš kroz sebe, ništa ti se neće desiti. I onda bi on uzeo i dotakao bi ovako dve elektrode, i onda bi taj ciklon struje prošao kroz njega, njemu bi se kosa digla na glavi, i onda bi dodirivo neonske ploče i one bi se palile. To je stvarno kao vrač, mislim, to nije naučnik, to je nešto drugo. I onda kada bi završio, iskre bi mu padale sa kose, kao da je fontana, a telo i odelo bi mu emitovali oreole, stvarno kao da je svetac. Jako teško bilo da se rukuješ posle toga s nekim ko svetli, mislim, znači li, onako pulsira ta svetlost, i pitali bi ga ljudi, izvinite, jeste koristili neke zamorce za ovo? On kaže, ne, samo sebe sam koristio. Ali to je jedna od njegovih najvažnijih osobina, kad toliko veruješ u nešto da si spreman da rizikuješ svoj život. Znaš, kaže američka poslovica jedna, put your money where your lips are. Znači, ako pričaš o nečemu, ajde kaži da to stvarno veruješ, pa uloži novac. Što je Njegoš govorio, jel na srce
ako na jezik vama vjeruje li te onom što zborite. E pa on je očigledno verovao dovoljno da rizikuje svoj život. I još jedna stvar o Tesli koju biste verovatno trebali da znate, on je jedini čovjek koji je stvarao munje i gromove. Munje i gromove je Bog stvara. Mislim, stvara Sveti Ilija, je li tako, kod nas, a kod ovih starih verovanja je Perun bio slovenski bog Munje, Odin je kod Germana, Zevs je bio kod Grka. Ideja je da to ne može čovek da stvara, e Tesla je jedini čovek koji je živeo, koji je to radio. On je napravio tu svoju, taj svoj, ne znam kako da nazovem, toranj, liči malo na Eiffelovu kulu, samo je manji. I on je odatle pumpao je zemlju dok zemlja ne bi strujom, dok ne bi odgovorila, i onda je počela da šalje munje prema nebu. Samo te munje nisu išle od neba na zemlju, nego su išle od zemlje ka nebu. Prvo male i tanke, pa onda sve veće i veće, i kažu da on kad se bio star čovek otvorio bi prozore, volio je da gleda oluju, naravno bio je neobičan čovek, i gleda one munje na horizontu i kaže veće sam munje pravio. Pa nema mnogo ljudi koji može da kaže veće sam munje pravio. To su te interesantne stvari. Ja bih volio, jednom ćemo uraditi taj film o Tesli pre ili kasnije, ja bih volio da ga uradimo sa američkim parama da bismo mogli ove stvari da uradimo. Ne možete upozorišne efekte, znate, treba vam stvar, prava ona ubedljivost da vidiš koliko je to moćno i zanimljivo. Pročitit ću vam nešto o ljubavi, jer ljubav je neka stvar o kojoj svi ljudi govore, a kad bi baš pitao nekoga šta je ljubav, veoma je teško odgovoriti. Ali možda je teško odgovoriti na sva što suštinska pitanja. Znate, mislim, zašto te privlači hemija, a ne privlači te, ne znam, nešto drugo, gluma ili potpuno obrnuto u slučaju onoga genija tamo, Zorana Radmilović. Znate da je, evo, gledam njega i mislim kako isto, to je vrh, teško da se može biti bolji od njega, a znate, glumci su nekada prezirali i nisu ih sahranjivali u obična groblja jer su smatrali da nisu dovoljno dobri za to. Menja se u životu šta se ceni, šta se ne ceni, šta je prihvatljivo, šta nije prihvatljivo. Znači, šta je to ljubav? Vrlo teško odgovoriti, i hoću sa vašom dozvolom, oče, šalim se, naravno. Kažu, Bog je stvorio čitav svet za 6 dana, je li tako? 7. dan se odmarao. Pa kaže, šta je radio od tada pa do sada? Je li 6 dana? Dobro, pazite, postoji filozofski argument, šta vi znate šta je Božji dan? Božji dan može da bude 10 milijardi godina. Tako da, ali ajde kažemo da Božji dan znači isti dan kao i kod nas, znači 6 dana je sve stvarao, šta je od tada radio? Kaže, spajao parove. Teže je spojiti muškarce i žene nego stvoriti sve ono što je stvoreno. I to je jedna od stvari koje se ljudi prave da su lake, a nisu uopšte lake, to stvaranje. Znači, ljubav. Šta je to? Harakiri žudnje, upala duše, grobljanska rastuženost, čulna fibroza, bolna nedovoljnost, blaženstvena ranjenost. Je li to pevanje kroz plač, miris cvetova, prevoj kuka, dubina dekoltea, boje latica, iskra u oku, je li to pucanje ega, je li to put svile? I šta još? Anđeo maskiran u požudu, trenutno što hoće večno, rana koja hoće melem, žeć što ište vodu. Je li to ljubav prema ljubavi i san o snu? Jesu li to uzaludni zaveti crnih frakova i belih venčanica? Sve oko vas će se menjati, a duša odražena u očima ostaće ista. Pogledajte se u oči i kad god to uradite, večnost će biti sa vama. Ovo sam u stvari čuo da je jedan sveštenik govorio kada je venčavao jednog čoveka i ženu. Kaže, pogledajte se u oči, sve oko vas će se menjati, a duša odražena u očima će ostati ista, i budite uvek sposobni da se pogledate u oči i večnost će biti sa vama. A znate, pored svega toga, u Americi više od pola brakova se razvede. Znači, dobro, to zaklinjanje i to i u dobru i u zlu, to je lako reći, a u suštini nije lako. Ljubav, koliko krakova ima taj oktopod? Jedan njen krak je požuda, drugi krak je porodica, treći žeđ za dominacijom, četvrti saučešće, peti želja za čistoćom. Ljubav je katalog impulsa duše.
To je raskršće na kom se spliču svi njeni vetrovi pre nego što lajući jurnu svojim putevima. Vi o ljubavi govorite kao o životnoj sili koja sebi želi da potčini što veći broj ženskih i muških bića. Zagrljajem ljubavnici grade tvrđavu koja ih brani od hladnoće svemira. I tako dalje. Nastavljamo o tome nagađanju šta ljubav jest. Ali znate, ljudi, ljudima izgleda sve teže da vole druge ljude. A potreba da budeš dobar prema nekome ostaje, tako da ljudi lakše izražavaju svoju ljubav prema životinjama nego prema drugim ljudima. Uglavnom u Americi, znate, to je pas vas voli bezuslovno, a sa drugim ljudima vidjet ćemo, zavisno od situacije. I hteo sam da posvetim jedan mali tekst iz druge knjige. Ovo je, ona se zove Značenje Džokera. Šta je Džoker? Džoker je ona karta u špilu koja menja značenje stvari. I meni je jako interesantan Džoker jer on menja pravila. Svi se mi, bar sam se ja uvek plašio igranja napakovanim kartama. Znate, ono ko igrate s nekim i već se zna šta će biti. A ne daj Bože da je život igra napakovanim kartama, pa onda ne morate ni da živite. Ako se već sve unapred zna jer je sve nekako spremno, lažno i tako dalje. E kad se pojavi Džoker više nije tako. Menjaju se pravila i postaju čudo. Čudo stupa u život na neki način. Ali jedan moj drugi način da izrazim šta je Džoker, Džoker je druga šansa. U Americi imaju jednu lepu izreku, ne znam koliko je tačna, da je Amerika zemlja drugih šansi. Kod nas često ljudi ne dobiju ni prvu šansu, znate. Ali druga šansa je jedna zaista plemenita i hrišćanska misao. Dobro, svako može da zezne stvar, dešava se. Ajde sad da dobiješ drugu šansu. Znate, to je, pa Džoker na neki način jeste simboliše to, tu drugu šansu. I evo u ovoj knjizi koja se zove Značenje Džokera, ja sam napisao jednu priču o životinjama i ljubavi prema životinjama i to je nekoj dvostrukosti našeg odnosa prema životinjama. Početkom 20. veka najviše petorica ljudi u Beogradu imali su cilindre od zečjeg krzna, koji su se morali milovati da bi dlaka ostala sjajna. To je redak primer da se nežnost prema životinji uvećava nakon što ju je čovek ubio. Iz udžbenika koji su nas upoznavali sa prirodom i društvom sećamo se slika životinja. Te očaravajuće slike su mamile svojim drugačijim životom. Životinje su pobuđivale rođačku naklonost i u njima sam prepoznavao ono za što ću kasnije naučiti reč, totemske pretke. Pored tih slika nužno je stajalo zapanjujuće uputstvo. Koristi se za, daje meso, mleko, vunu. Za Boga stresao sam se, pa zar je moguće da nešto postoji tek tako? To sam isto mislio za umetnost. I da se ni za šta ne koristi. Životinje su prvi predmeti nežnosti, plišani drugovi koje zamenjuju roditelje, upijaju suzu i primaju poljupce u mraku, preko životinja se i uči ljubav prema ljudima. Dečak u nekoj pripoveci Veljka Petrovića imao je neponovljivog druga u svom jagnjetu, Agucu. Dečaku su druga izneli raskomadanog u nedeljnoj čorbi. Roditelji su se pretvorili u ljudoždare. Šokiranog dečaka su tešili rečima, doći će drugi Aguc. Posle čitanja te priče spopale su me neprijatne misli. Video sam kako kokoši kunjaju po kavezima i kako telad vlažnim okom zure iz boksova. U mutnoj vodi iza stakla ribernice jedan šaran zeva pod olinjalim trbuhom drugog. Čekaju da budu izvučeni na pladanj ribarnice, da ribar upita da ga malo ubijem i da malj prekine ono zevanje. Shvatio sam da životinje žive u logorima. Bez vazduha bi se prenuo iz postelje poimivši stravu takvog jedinog života. Nek budem proglašan za duh sedmog reda, kako bi rekao Mišo, ali pitao sam se šta nas ljude izuzima iz takvog užasa, šta nas štiti. Čobanin u svom jagnjetu voli jagne malo i pečenje. Slična dvostrukost osjećanja prenosi se i na ljude. Naklonost i koristi se za, se prepliću, dok se iskreno i veštačko sasvim ne zamrse. Iz kruga onih kojima ne treba činiti zlo, prvo se isključe životinje,
pa nepoznati, potom i mnogi poznati ljudi. Najposle i neponovljivi prijatelj postaje jedan od ljudi gde ostaje Joker, ko ostaje izuzet. Postscriptum. Pošto sam već stavio tačku na ovaj tekst, otvorio sam Hrabaleve pripovetke i tamo natrapao na pasus stvoren za kraj priče. Jeste, jeste, naš sused je imao svinju koja se upravo oprasila. Ali prasica i prasić iskapali od svinjske kuge osim jednog. To prase su othranili na flašicu i trčalo je za njima kao pas. Kad je odraslo, susedi su odlučili da ga zakolju. Samo držali su ga neprijavljeno, pa je stari otišao u podrum, a prase za njim, jer je, kao što sam već rekao, bilo naučilo da trči za njim kao pas. U podrumu prase je položilo susedu glavu u krilo, jer je samo njemu dopuštalo da ga češka po zatiljku. Onda mu je sused gurnuo dršku od sekire u njušku da ne skiči, ali je prevrnuo svećnjake, pa ga je u mraku loše priklo, a onda je potego još jednom nožem i još je morao čitav sat ležat na njemu da prase iskrvari. U onom mraku prase je mislilo da ga je ubo neko drugi, pa se dok nije iskrvarilo stalno privijelo uz gospodara. A sused kad je izašao iz podruma, samo se svalio na krevet i plako, nikoga utešiti nije mogao, pa su ga morali odvesti u kosmonos, jedna vrsta ludnica. Tako je to, rekao sam ja, ko je video drugovati sa životinjom. Hvala. Mogli bismo mi još dalje, ali dovoljno, ne treba preko sat vremena. Rekli su mi da ćemo malo razgovarati, da ćete postaviti neka pitanja. Možda bi mogo ti, Nenade, da počneš, a onda da ohrabrimo mlade ljude da pitaju nešto. Šta si me iznenadio? Nisam spremao pitanja. Ali zanimljivo je, možda bi sigurno slušacima bilo zanimljivo taj jedan deo tvog života. Ti si u stvari sada 30 godina živeo ovde, 30 godina u Americi, ovde si bio već formiran čovek, pisac, objavio si 4 ili 5 knjiga, vidljiv, završio si ovde pravni fakultet, imao si jedan, recimo, strukturiran život i onda odjednom se desila promena, koja se i svima nama desila sa tim 90-im, i ti si otišao u Ameriku, počeo si opet da studiraš nešto drugo, magistarski doktorat, i na kraju si završio kao profesor američke istorije Amerikancima, što je fascinantno. Evo, pitao me ovaj gospodin, pa dobro, znaš šta, da nisam otišao, to su te strašne 90. godine kad sam otišao, pitanje šta bi radio da nisam. Moj drug, Joja Dobar, je švercovao naftu iz Rumunije. Ali pošto nije bio neki veliki švercar, onaj kamioni, avioni, onda je on išao ovim autobusom i oni bi nosili, taj autobus je bio pun benzina u flašama onim tamo i ovi su svi pušili vraćajući se u tome. E, verovatno bi to radio, da nisam otišao tamo na toj bombi sedao i pušio. Priča se završila dobro, čovek je odhranio porodicu, kupio kuću od toga šverca i tako dalje, ali malo pre kad sam davao izjavu o ovome boravku u Zaječaru, ovo je zaista vašoj jako prijatnoj biblioteci, nisam je pohvalio, baš jako lepa i zgrada i ljubazni domaćini, i ovaj ovde prostor, u stvari su najlepši ovi prostori, evo tu nam je malo učinila korona uslugu, lepše je ovako da budemo nego u bilo kojoj sali. Naravno je lep pogled sa one terase, baš na dvorištu. I kažem, kad sam razgovarao sa Čarlijem Simićem, koji je naš jedan od najznačajnijih Srba-Amerikanaca, on mi je rekao, znaš, mene je sve u mom životu iznenadilo. E, mene do tada ništa nije bilo iznenadilo, sve je bilo onako dosadnjikavo, a dve stvari koje su me najviše iznenadile je to da sam otišao u Ameriku i uopšte nisam planirao, nego se to desilo tih 90. godina. I onda sam tamo završio doktorat i američku istoriju i predavao je. I onda je 30 godina to se produžilo, počeo sam da krijem godine, kao što žene kriju godine, moja mama uvek krila godine. Nisam do nedavno nahvatao kad je rođena, znaš li, ona je uvek, znaš, ono kao, tako da izgledalo mi 30 godina previše, pa onako gledam da kažem koliko stavu, pa kao dugo. I onda kada sam se vratio ovde, kada sam postao upravnik Narodne biblioteke, ja bi se verovatno vratio i ovako i onako, ranije ili kasnije, verovatno, i penzionisao bi se i bio bih ovde. Ali
ali to kako sam otišao, to je stvarno kao da život ili sudbina napravi odluku, i to kako sam se vratio, znate, meni je otac bio direktor biblioteke u Sarajevu, isto je radio što i ja. To je ona biblioteka što je izgorela u ratu, tako da sam se vratio upravo na taj posao, a to je nešto što me zanima, zaista, to je nešto što ima smisla. Eto, te dve stvari su me iznenadile i baš sam mislio, ovo sam teo da ostavim za kraj našeg razgovora, želim vam da vas sve u životu iznenadi, ali pozitivno. Jer ne mora svako iznenađenje da bude dobro. Želim vam mnogo iznenađenja, ali dobrih iznenađenja. Eto, to je jedna od stvari. To čini zanimljiv život. Pitajte još nešto drugo. Iskoristite ovu priliku. Ajde, se gimnazijaci ohrabre, evo, sve smo čuli, recimo, da je veliki Dostojevski, to je đaci sigurno znaju, bio pod pritiskom izdavača. Recimo, imao je rokove, morao je tad da preda rad, ima to svoje posledice, ako ne uradi i tako dalje. Pa vi kao pisac jeste bili u takvom problemu. Ali nije, je Nenadi moj izdavač, ali nije, to je mnogo, Dostojevski je bio pod užasnim pritiskom, ali to se tad... Priča sa Teslom u stvari, i ti si bio pod jednim malim pritiskom. A jeste, evo, ispričat ću to je stvarno tačno, ali samo da objasnim za Dostojevskog, jer menja se život, znate, ono što se smatralo normalnim se smatra nenormalnim ili obrnuto. Pomenuo sam kako se ljudi odnosili prema glumcima ili tako. U 19. veku i za naše pisce, kao što su bili Glišić i ostali, bilo je normalno da se izdaje roman u sveskama. Napišeš, ne znam, 16 ili 30 strana, pa to izađe u časopisu. I dok izađe novi časopis, ti imaš vremena da napišeš novih 16 ili 30, potpuno drugi način razmišljenja. Ja, naravno, izdajem potpuno završen roman. Za Dostojevsku, koji je neprestalno bio u dugovima, između ostalog zbog toga što je bio kockar, jednu stvar koju nismo sinoć čuli u onom inače odličnom predavanju je bila, nije moje predavanje, pa mogu da ga hvalim koliko hoću, dakle, odlično je bilo predavanje, i čuli smo da je u Baden-Badenu Dostojevski izgubio ogromne pare. Pošto on nije imao šta da plati, onda su ga neki način osramotili i pustili su ga. I onda je jedan od ovih ruskih tajkuna, Roman Abramović, nedavno došao i platio dugove Dostojevskog. To mi se strašno sviđa. Posle 100 godina dođe tamo, kaže, neće veliki ruski pisac dugovati nikom ništa, i on otplati te dugove. Kažem, platio bi ja da imam para, ali eto nemam, tako da je on to platio. Znači, pod užasnim pritiskom, ljudi su uvek kritikovali njegov stil, da nije dovoljno urađen, jer on čovek nije mogao, on teško da je mogao drugu ruku da pogleda. On teško da je mogao da pogleda napisano, to je, i s obzirom da je to tako, to je fantastično kako je urađen. Ja nisam, Nenadi, obično stvarno dobar čovek, mi se dogovorimo, ali postoji jedan izuzetak. Ja sam ovu knjigu pisao 8 godina. Pošto je Tesla, pošto mnogim ljudima je jako stalo do toga, ne možete da napravite greške, izučavao sam ujutru, popodne sam pisao, i sednem ja sa Nenadom, dogovorimo se da to u principu on izda, i on kaže, do kad bi to mogao da uradim? Ja kažem, do Božje volje, ko što inače govorim. Ma on kaže, dobro, sa poštovanjem prema Božje volje, nego, jel bi ti to mogao do avgusta, na primjer? I ja stvarno upregnem sve energije, radio sam jedno 16 sati dnevno, dobro, verovatno bi prošetao, pa se vratio, ali bi onda opet radio. Samo sam radio. Ja inače pišem svaki dan, ali ne pišem toliko. Pišem sat, dva ili šta ja znam. I onda sam ja seo, i na moje ogromno zadovoljstvo, na kraju toga avgusta je knjiga bila gotova, što govori da taj mali pritisak može da ima i neke pozitivne rezultate. Inače bi verovatno knjiga jednu godinu, dve dana još se krčkala kod tebe. Može sasvim da bude, evo, pošteno da ti kažem. Da, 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 pa i iskustvo, mislim, znate, da. Izvolite. Znate, ima jedna čuvena, ima više odgovora na to. Ima jedna čuvena Ensorova slika koja se zove Autoportret među maskama. To je jedan belgijski slikar u kome on imate jedno ljudsko lice, najnormalnije ljudsko lice sa ljudskim očima, a okolo su neke izobličene maske, onako neke koje, ja mislim da se svaki čovek nekad tako oseti, kao da je on živ, realan među nerealnima, da su svi nešto, lako čudni, a da si ti u stvari
čovek među nekim izobličenim bićima. A pored toga, Tesla je, znate, imate, ovo ste možda iz, prvo da vam kažem, ne sećam se, išao sam isto u gimnaziju kao vi, ali se ne sećam kada su me nešto učili iz filozofije, to je čuvena Platonova parabola pećine, jedna od najvažnijih u filozofiji. Da ljudi žive u pećini i s polja dopire sunce i sve što vide, tamo prolaze ljudi, ono su možda i drveće i tako dalje, a oni vide senke toga odražena na zidu pećine. I oni misle da je to stvarnost, da su ti odrazi i senke, da je to stvarnost. I jedan čovek uspe da izađe iz pećine i da stvarno vidi svet. Vidi Božje sunce i vidi kako stvari izgledaju i vrati se kod onih u pećini i kaže, ma ljudi, nije ovo svet što vi mislite. Svet je tamo, on je mnogo zanimljiviji, trodimenzionalan, imaju boje i tako dalje. I oni kažu, a budale, što je obično sudbina svakog vizionara i tako dalje. Tesla kao da je imao taj uvid u svet van Platonove pećine, taj uvid u pravu stvarnost, onako suštinsku, odatle su i dolazili. Znate, on nije imao konvencionalne pronalaske, on nije objavljivao u naučnim časopisima. On i njegov brat bi imali nešto, neko čudno iskustvo koje je zaista religiozno, kao da bi im pao neki zlatni vizir od svetla preko lica. Imali bi nešto što bi bilo najbliže epilepsije, ali nije epilepsije. Znate, jednostavno potpuno drugo iskustvo, posle koji bi često imao te uvide, imao bi ta otkrića kao da su baš otkrića, kao kad ti se, baš tako, baš tako. I onda on je sa tim svojim uvidima bio kao da je okružen senkama, kao da je okružen maskama i u tome je smisla onako pravi čovek, kad kažem pravi čovek, mislim sve ono što čovek može da bude u najboljem smislu. Znate, kad govorimo o velikim ljudima, evo vraćam se na Zorana Radmilovića, pokazuje ti dokle čovek može da ide u svom poslu. To je uvek plemenito i inspirišuće, ja to ne mogu da radim, što je on radio, ali on je mogao. I on stoji ovde da nas podsjeti dokle čovek može da ide. Tesla stoji tu da nas podsjeti dokle je sve moguće ići. I zato nas ti likovi inspirišu i zato to ima svoju funkciju i u obrazovanju i zato u krajnjoj liniji pričamo o tom. Pa znaš šta, druže, malo si me zbunio. Za Andrić bi bio sasvim u redu, ali za Andrića moraš da znaš Andrića. Ne moraš pisanje tako da bude zanimljivo. Ja bi najverovatnije prič. Najverovatnije priča iz celog sveta, na primjer. To bi bila, to je kolekcija priča, vi je verovatno imate u biblioteci, nisam proveravao. Treba se vam potpišem te knjige, ali drugi put. I znači, najverovatnije priča iz celog sveta. Hvala vam. Još neko? Ja mislim da su knjige ko buba švabe, da to ni atomska bomba ne može ubiti, znate, to je jednostavno, jer u stvari šta su knjige? Malo ću da kvalifikujem ovo što sam rekao, mada to verujem. Knjige su priča, a priča je čovečja nasušna potreba. Ako se sećate, u psihologiji ima ona skala ljudskih potreba, to zove se Maslovljeva skala, nema veze. Znači, imaš potrebu za bezbednošću, jer ne možeš, to je vrlo važna stvar, ti ne možeš da me slušaš sa poverenjem ako me se plašiš. Jer što god ja govorim, ti ćeš misliti da sad će šamar da mi udari i ne možeš, moramo prvo da uspostavimo poverenje. Ti u stvari učiš kod ljudi koji ti se dopadaju. Ne moraju da ti se dopadaju u izvesnost, mi morate se da imaš poverenje, da šta ja znam. Ako se plašiš, nema komunikacije, nema toga. Znači, bezbednost, san i hrana, to su tri stvari. Ja bi dodao priču. To su četiri stvari koje, jer priča nikad neće umreti, ono što su ljudi pričali na slavama. I ogovaranja su priče, sve su priče. Znaš, to ljudi stalno pričaju o drugim ljudima. A imaju potrebu da žive živote drugih ljudi. Ono, trava je zelenija u tuđem dvorištu, znaš, ono, učestvuješ i imaš više nego jedan život. Znaš, neko ovo, neko ono, zato i čitaš da bi bio sa ljudima koji su potpuno drugačiji od tebe. Priča nikad neće umreti, to sam potpuno siguran.
Da li će se u vizualnom obliku koristiti, da li u obliku knjige, u ostalom sasvim svejedno, ja sam jedno vreme u Americi puno vozio i onda sam slušao one snimljene knjige. Znaš, shvatiš da svaki dan izgubiš 2,5 sata, 2,5 sata života baciš. Pa kažem, daj bolje da čujem nešto što nisam slušao, i slušao sam te snimljene knjige. Za mene je to funkcionisalo. To je meni isto oblik knjige, u drugom obliku. Dobro napravljen film, ali njih nema mnogo, on je isto priča. Ali ja verujem da će ostati baš ovako, stare knjige će isto ostati. Pomislite na ovo, kada je izmišljena televizija, ljudi su mislili da će radio sasvim propasti. Šta će nam sad radio, kada imamo nešto savršenije što ima i zvuk i sliku? Uopšte nije propao. Radio je čak zadržao, televizija kad je osnovana, ljudi su se radovali jer su mislili sad će svi ljudi biti obrazovani. Mislili su da će televizija da služi za obrazovanje. U najdaljem selu možete da snimite najbolje stručnjake za sve i ljudi mogu da gledaju i da se obrazuju kao da su tamo. Televizija je postala sredstvo za zaglupljivanje. Nije postala sredstvo za obrazovanje, nego za zaglupljivanje. Radio je ostao malo ozbiljniji. I radio je potpuno sačuvao, i dalje slušamo ono kao muziku na radiju, nije ta slika preuzela. Ja sam optimista, to je makar moje mišljenje, ja mislim da će knjige preživeti. Ako nema pitanja više... Ništa, najle, baš mi je drago da smo se sreli u ovaj lep, jer ovo još leto, još nije počela jesen, jel da? U ovaj kasni letnji dan, u ovom lepom ambijentu, da smo se malo ispričali. Hvala vam što ste došli. Vidimo se.